Rimokatolička crkva, protestantske i anglikanska crkva, kao i mnoge pravoslavne crkve koje su prihvatili novo računanje vremena, preko sutra proslavljaju Božić. Božićno slavlje kod Rimokatolika traje nekoliko dana, od 25. decembra pa sve do praznika Sveta tri kralja. 6. januara. Stari Rimljani su prvi počeli da slave praznik Hristovog rođenja negde u 4. veku ili 336. godine. Do danas ostalo je nejasno zašto se slavi baš 25. decembra. O Božiću razgovaramo sa našim uvaženim gostom, beogradskim nadbiskupom Ladislavom Nemetom. Dobar dan. Dobar dan i vama. Dobar dan svim gledalcima. Zašto se slavi? Pa ja ne znam kad se rodio. Pa ne znam se, to ne znamo čak ni tačno ni godinu kada se on rodio. A kamo li datum? Da, datum to nema uopšte. Da, ali mislim da je to povezano sa nekim ranijim slavljima koji su Rimljani slavili. Naprimjer, Rimljani su 23. i 24. decembra slavili pobedu sunca nad mrakom. Aha. Sol invictus, znači sunce koje se nikad ne pobeđuje. I to je bilo jedna velika svečanost, a znamo u čemu se radi. Dani počinju da se produžavaju. Tako je. To je ono između zimskih i letnjih dana. Posle najkraćeg dana u godinu. Posle najkraćeg dana u godinu ima jedan dan kada manje više je vreme isto i već drugi dan počinje minut dva. I to su oni slavili. Znači, znanje o suncu, kretanju sunca bilo je itekako poznato. Egipćani su već mnogo ranije o tom govorili, a znamo i od Maja i od Inke i oni su isto slavili Boga sunca. I nova ta vera, religija, hrišćanstvo kad se oslobodila 313. posle edikta, ona je tražila nekako da uđe i zameni sve one stvari koje su bile ranije, a koje nisu odgovarale toj novoj veri gde je jedan jedini Bog. Koja je vaša poruka iz tradicionalne božićne poslanice? Pa ja mislim da je jako važno da shvatimo da je svetlost Božja, sad govorili mi o suncu ili o svetlosti Božje, isto svetlost, da je ona jača nego tama. I nezavisno sve što imamo tamno u našim životima, jer budimo iskreni, nije to pitanje samo sada noćne tame, nego tame koje je u mnogim srcima, tame koje hodaju po našim ulicama, da se oslobodimo težine te tame. U mraku znate da smo nesigurni, imamo strahove neke koji nisu ni realni. Budite se noću, po glavi vam šetaju misli, bojite se šta će sutra, probudite se svetlo i sasvim drugačije vidite život. Ja mislim da je to ona veličina da dolazi Isus i donosi opet svetlo u tamne dane. Kad sam čitao u vašu poslanicu, a nekako se namestilo posle ovog tragičnog događaja u Pragu, vi tu kažete svaki čovek u sebi ima i dobro i zlo, i svetlo i tamo. I onda gledamo ovo. Evo vidite, to je još strašnije nego što je bilo kod nas. Jer više je žrtava. Kažemo, to je odrastao čovek. Jedan od najboljih studenata na fakultetu. Sad saznajemo neke detalje o njegovom životu. On ima, nema baš nešto dobro i nešto svetlo. Ne znam da li ćemo ikada shvatiti ako je taj mladić krenuo od kuće nakon što je ubio oca. I onda ide da ubije još više ljudi i piše u svojim beleškama, hoću da stvorim što više zla, što je moguće, ili boli, naneti boli. Znači, mislim da je to na početku imao sigurno neku šansu da izabere dobro i loše. Ja ne ulazim u to što su te okolnosti, ja govorim i u poslanici, da okolnosti nekada menjaju čoveka. Čovjek živi u jednom društvu, na primjer, društvo koje je u ratu već 10-20 godina, na primjer, ili 70 kao što je na Bliskom istoku. Kako će to dete koje se rodilo ili u Izraelu ili u Gazi da govori o miru i zajedničkom životu kad već sa 2-3 godine sa puškom trči? I prva stvar je puška. Znači, ne znamo šta se događa u srcu tih mladih ljudi kada rastu i umjesto da izaberu dobro ili ljubav prema drugima, što treba da bude kao temeljni osjećaj našeg života, oni biraju mržnju ili nemogućnost saradnje s drugima ili nekako ono što bismo mi rekli to možda se dogodi, ali ne bi trebalo da se dogodi. Ovo što je u Pragu bilo, što je bilo u Ribnikaru ili Obrenovcu, ne bi trebalo da se dogodi.
Znači, ostajete pri tome da svaki čovjek ima i dobro i zlo, i svetlo i tamo. Jeste, ostaje. Nema nekih ljudi koji nemaju dobro. Nema, nema. Ja sam siguran, naravno, postoje bolesne situacije, da tako kažem, kada neko nije u stanju slobodno odlučiti o nekim vrednostima, a to znamo tačno da ima takvih ljudi koji su rodili već tako ili su se tako razvili, ali svako odgovoran od nas ima mogućnost da odluči i da izabere dobro. Da izabere dobro. To je ono najveće. I čini mi se da je to itekako važno, da ne padnemo u tu depresiju, ako je neko loš, ostaće zauvek loš. Ili će biti još gori. Razumem. Da, ja se vas pitam, postoje običaj, o tome možda manje znamo, da se u kućama vernika, kad je reč o Božiću 25. decembra, znači o kućama vernika Rimokatoličke crkve, stavlja određeni venac, vi ga zovete advent, ako se ne varam. Ne, to se stavlja pre, ali adventski venac. A šta to predstavlja? Kažete? Adventski venac je znak očekivanja dolaska Isusa. Dobro. To su izmislili Nemci, da tako kažem, u 17. 18. veku protestanti. A radi se o tome da imamo 4 nedelje u adventskom vremenu, i 4 sveće koje se pale i donose tu ideju da mrak se polako razbija, da tako kažem. Jedna sveća, zamislite kad nije bilo svetla, električne, struje. Pa šta je to znači? Jedna sveća, druga sveća, treća, i to je simbolički isto kazivalo da dolazi. A s druge strane je krug kao takav tog venca kazuje da je Bog beskonačan. Venac nikad nema konca. Počinje, govorimo i kod svadbe, da prsten uvijek mora da bude beskonačna kao ljubav ta koja je u nama. Ali radi se o pobedi, da tako kažem, svetla nad mrakom. A jelka šta simbolizuje? A jelka to je dekoracija. Ajde, budemo iskreni, dekoracija. Dekoracija, ali ako želite da stavite neku simboliku, onda to je usred zime imate zelenu jelku u sobi, znači nema šanse da vas zima ubije. Znači, ja, dobro. Zeleno, to je ono što pokazuje da život ide dalje, da život nikad ne umire. A kolevka je... E, kolevka, to vam je prezimna stvar. Jasle ili jaslice. To je iz Evanđelja. Znamo kad se Isus rodio, njegovi roditelji su bili u štali, pošto nije bilo mesta u Betlemu, u selu gde se on rodio. Ja mislim da je to bilo i normalno. Bio je popis stanovništva. Da ne mislimo da je to samo zbog siromaštva. Nego jednostavno, zamislite i danas kad odete na selo, koliko imate soba za goste. Booking traži svugde sobe da bude nešto moguće. Ali u ono vreme, a kad je bio popis, svi su morali da putuju, da odu tamo gde su se rodili. Tako da mislim da je to bilo itekako normalno da se rodio u štali. Druga je stvar da je kao sin Božji, očekivali bismo da se rodio u nekoj palati kao na Dedinju ili ne znam gde. U svakom slučaju, nije se tamo rodio, ali položili su dete u jaslice. Jasle. Jasle, znači, ja bih rekao, jaslice. I onda, pre 800 godina, ja sam, kad su bili kod mene sada novinari, ja sam sedao ispred jasle, tako, ili jaslice, što smo nabili. Pre 800 godina, tačno slavimo ove godine, Sveti Franjo Asiški, posvetitelj veliki koji je utemeljio sve Franjevce na svetu, on je izmislio, ajde, zašto da napravim u svojoj pećinici, on je živo u pećinici kao eremit, molio se eremita, kao sam... Isposnik, da, izvinjam se. Hvala. Pustinjak, eto je to dosta. I da bude neka, kaže, toplije, ajde, napravio one male jaslice, baš samo 3 daščice i stavio malo slame i neku figuricu Isusa. Međutim, to je postalo nešto kulturno i verski jako važno. Ako danas idete po crkvama zapadne provenijencije, da tako kažem, u svakoj crkvi imate jaslice ili jasle, ima čak u Vatikanu, ima i u muzejima, vatikanskim muzejima i jedan deo gde su samo jaslice iz celog sveta. To je stalna izložba. I ja se sećam kao dete, ono je bilo najvažnije, obilazio sam crkve u gradovima da vidim jel to izlazi tamo stvaralačka moć tih umetnika ili čak i običnih ljudi. To se u zapadnim državama i gradovima kao da se takmiče umetnici u dekoraciji
tog prizora iz Biblije, pa tu ima i životinja. Kuće lepše, da, da. Da, da, pa voda, pa sve mlinovi na vodu i čuješ muzika, ide anđeli, pevaju. Ne, to je, mislim, jako lepo. A ja sam pronašao, vaša ekscelencija, da imate za, za vaš Božić zvezde i mele i ovo posebno što moram da priznam da nisam čuo, Božji kovine. Šta je to? Pa to je... Sad ste me iznenadili. Sad ste me iznenadili. Ali u svakom... Za njega je, pored ovog Boga Lodobro, on je ateista bio, komunista. bio. Samo da, da. Da. Ne, i on je bio, sada, znate, ali sad neće da kažem. Šta sam bio? Pa dobro, ajde, nije bio. Pa ja mislim da je... Privatno je svako što hoće. Paralelno sa pravim Bogom, Google mu je otprilike. Google mu je najveći izo. Dobro, ajde da pitamo. Ajde da se dogovorimo. Nije Biblija, nego Google. A trebalo bi Biblija. Dobro, pronašao sam, u redu. Evo, moj kolega je živio u Americi, u Sjedinjenim Američkim Državama, recimo... 25. decembra, jel ide ono Deda Mraz, jel tako? Pa jeste, se, ide, pa da. Kako se spušta kroz ođak, jel tako? Pa to je ovako, pa crveni film, odlično, predivno, onako, kad gledate taj film sam kod kuće, onda uvijek vidite kako upadaju razbojnici, ali toga nema, to je više ovako za decu, priča za decu. Ono što je važno, to zvezda svakako, jer noću se rodio kao Isus i na nebu su se pokazali anđeli, osvetlili noć, ali kad nije bilo anđela, onda su zvezde vodile i pastire i mudrace sa istoka. Znači, zvezde su imali jednu jako važnu, važan zadatak da pokažu to mesto i dovedu ljude na to mesto gde se rodio mali Isus. Koji je još neki običaj koji se razlikuje od nas? Naprimjer, je li kod vas ima božićni post? Ima, ali u jako slabom izdanju. Ajde da... Mi smo... Kako znači slabo izdanje? Ja sam grešan čovjek. Znači, kod nas je... Pravilo je ovako od 16. godine pa do 60. ili 65. zavisi koja država je to. I posle veže za te godine. Pošto sam ja već stario 65, ja mogu čitav život bez posta. Sad zavisi da li želim neki post ili ne. Znači, to je jedna stvar. Druga, a, u Adventskom... preko 65 oslobođen. Pa nema, oslobođen sam. Ali nikad, pa pre 100 godina, ko je doživio 65, bio je već stvarno rad. Danas sveštenici postoje? Za sve, isto. Pa, isto su pravila za sve. Pa čekaj, šta je, šta je ekscelencija? Ne, u nekim manastirima ili samostanima, kako mi to evo, kažemo, tamo je ozbiljnije. Ali u pećini, kjeli. Ja, e, da, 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 to je sve vremenam ističe. Samo da vas pitam na samom kraju, vaša ekscelencija, ko vama prvi čestita Božić? Pa mislim, pre Božića svakako, znate kako je pre Božića, ali kad završim liturgiju i uđem u sakristiju, to je mesto gde se oblačim, da. Onda sigurno oni koji su tamo, većinom deca vole, ja sam isto kao dete, kad je ministrant, kako mi zove, onda da deca koje služe kod oltara, oni su prvi. To se takmiče, ko će prvi da dotrči, pa ovako ruku pruža, jer to je doživljaj za njih, ali inače saradnici koji su sa mnom tamo. Hvala vam puno. Hvala vam, na ovom gostovanju. Vama isto i srećne praznike, sve najbolje zdravlje i srećne Bogu godine.